praktikovali, ali me baš briga, odmah da znate. Ona je mogla da bi koristi, a nije. Pogled, još jedan pogled ovaj. Evo ga. Dođi, malo ovdje, ovamo, ovamo, druga. Maki, stani. Pogled. Ovdje pali taki sada, nije u redu. Nemoj da te radi. Čekaj. Radi niče. Pa čekaj, samo mi to objasniti. Sve sam verovala u to. Evo, samo da ispušim cigare. Poslećemo da se te ja vidim. Znači, sve je okej, sreća da si zadovoljna. Rajko samo što ne uđe u poje. On nije znao. Pa ti me ne zezam. Čovjek se ne zna za kranje. Gdje ste mala beba? Znači, nisi bila pored tebe. Bar je opišao. Red, reality, nevrte ništa. Posle reality, šta ga briga. Cigarno ne sme nikoga. E, moramo da se vidimo. Puštala sam vam poruku da moramo da se pomoramo, Sarajevo neće ovako. Nema svađe, nema grebanja, jesi me čula. Znači, samo fino širimo ljubav. Maki, posle ćemo tamo da se vidimo.